Radovi na renoviranju spomen kuće dr. Dragorad Osećanski u Crnoj Bari, uz dobru organizaciju meštana ovog sela, obavljaju se kako je planirano. Predsednik Skupštine udruženja Crnobarski koreni, Dragan Krsmić, u telefonskom razgovoru za naš portal je naveo da ovo nije najpogodniji period za obavljanje radova, pošto su trojica majstora sprečena za rad, a preostali ljudi imaju dosta posla u njivama i svojim domaćinstvima. On je dodao da su zbog koronavirusa izostavljeni stariji građani, ali su se dobrovoljci organizovali i do sada je urađena struja, ugrađeni prozori, pripremljen rigips za plafone, a majstor Vladan Ilić sa svojom ekipom danas dobrovoljno obavlja najteži deo posla – betoniranje. Mi smo otprilike nekih 60% poslova odradili ovde na doktora Dragorada kući, da ostavimo selu i uspomenu i u njegovu zahvalnost, pošto je on mnogo doprineo nama i kroz lečenje, i kao čovek, i kao lovac. Družili smo se zbog te koronavirusa, evo, svi smo ovde mlađi koji su mogli da rade, mada bi se odazvali mnogi još, ali nisu mogli, ne smu zbog godina, zbog, šta ja znam, tog policijskog časa i tako. Mi, ovi koji imamo pravo, mi smo i došli da radimo. Trenutno betoniramo platoje da bi se posle krenulo sa nastrešicom gore